da se ne satrem. I kad se satrem, onda ću da podignem ovo. E, polako, dečko. Evo, gleda. Kaca, tu sam bio mali, kad sam trebao da idem za centralu. Pa me majka tužila, sovru, nije ovo, ovo je drugo, a sovre je gdje se jelo ljevac. Pet sati dignem se, položim kravama, pa otinem, oprašim luk, pa oprašim paradajz, pa oprašim luk, pa to je sve radnja. Pa posle luka treba da se obriše ovaja kuća, pa treba vode da se donese, pa treba da se misli za život, treba da se kuva za izjutra, da se jede preko podne. Gladno ne može. Moraš da jedeš. To je. Se. Ja bi lako. I opet krave treba da se puste. Riču tela, riče krava. Krava treba se pomuze. Ja da pomuzem ne mogu. Tele da podoji sve ne može. Ja postanu u ledinu. Moram da izmuze. Ja u porću zaturim mlijeko. Ono, zagori brije mlijeko, znaš. Treba neka druga plastika da se nađe. Krave dobre, muzu se dobro. Ja u Čečevo sam bio. Majka me tužila u kacu, pa tužila sovru. Pa me zove, ne moj da se to zoveš ovo Nedjeljko, kad te zovne Stojko. Što? Čut. Ona otišla u sobu, ona iz Mitrovice, oni zvali. Kaže, Boga mi, kaže, on otišao, pobego. A majka me tu zla, sovru, razlao. Kaže, otišao, kaže, pobego. Čazim deva i ovaj, rade bruslja. Trgovci ovi, što kupuju djecu. Ja sam, mislio sam, moja braća da kupe kuću po Mitrovici, da me ne gurnu kroz bukvu, a pare da uzme moj otac 300.000 ondašnja para i da kupi kuću i da ovu djecu podigne. A to jok, moja majka ne dala. Gurnu mu kacu, čuda mi sovru i ne moda se kaže, zoveš kad te ja zovnem o Nedjeljko. Ona zvala, o Nedjeljko. Boga mi kaže, nema ga, kaže, otišao, pobego, kaže. A ja u kacu. A dola mi kazala, ne može se da zoveš. Pa tako mu je vreme da se fabrika nova stvori, da se nešto protne kroz tu fabriku. Eto, to je to. Da se protne nešto kroz tu fabriku.
da se žetvoje, pa ili stočno ili robno. Ono od roblja traži. Otac me htio da me dadne, da me gurnu u centralu, trgovci ovi, što kupuju djecu. Pa poslijem ciganče jedno iz Mitrovice. Pa 300 metara ima breko zbuku što ide dolje cipu. Dolje no, smo tako. Pa nema to. Ranili i napisali mu ime gore. Ciganče. Ramo Bektija. Piše. E pa ja sam ga zamijenio. A i ja da sam bolje bilo. Ne bi te gledao muku. Viš, ovo je drobalica. Ne. Ne. Pule. To je drobalica. To je drobalica koja, kako hoćeš, kruške da melješ. To su Lopačani došli od gore, iz Crne Gore. I tu moj deda došao od gore. Tu moj posljedni deda, ovaj očev, otac Tunake. A njega, moga oca, bio tamo u Koprivnici kod Zaja na Slavu. Pa je došao u jednu Markov potok kod Bode. Došao Vuk, te kad pojio. On bio sakat, a sakat bio u nogu. Kako ću ga, na Kolomboć, znaš ona, od Kolomboća na Trska. Pa su go, pa bio sakat i tu lego. I došao Vuk, te kad zaku. Vuk. Mislim. Nema, pa mi smo ti, imam još jednoga takog. A nema nikakvi pomoć za ove bogalje. Nadiću. Pavle! Niti čuje, niti... Kad sam ja išao dolje u školu, kad piše, kaže, prošao, kaže, Ando, kaže, ovaj, kroz centralu. Rekao, trebao sam ja, a posljedno provokao me zva,
idem u Čečevo da radim, a Proko direktor. A ja hodo korak. A ono, ono gdje voda ulazi, siga ima. A ja ne znao da to siga. Pa se šefam rukama. Rekao mi otac, a ja odo. I šefa, i oni bači se pojas neki, pojas. Ko čega? Imao čovjek pojas. Pa ko pojasa? I ja rnem i uljegnem dolje. I oni mi izvuču Ognjan i ovaj Milan iz Oraška. Izvede me. I što ga? Pa postanem. Nakon da ja Proku rekao, neću, rekao da radim gore. Što? Rekao, neću. Rekao, ja sam kod to otišao. Rekao, u nesreću. A i on druge, dočera ciment, dočera to. Pa dočera one šipke. U onome, da se ne kliznemo. Bez ništa vuku. Bez ništa. Kao ona što je bio kupljen. Imam ja ovdje malo kupus. Tamo imam Svrsko brdo. Kupus. Ovaj pasulj. Pička majčna. Evo je prvez, gledaj. Nema radnika. Čiča, ja sam ki ti. Nema radnika. Evo ja, Luka, imam. Tamo imam 10 lija. Čerke imam, jedna u Zrenjaninu, agronom, diplomirani inženjer. Ona je bila završila medicinsku školu i bila, po Grubičiće bila tamo i imala posao i dobar. Pa kaže, mene kaže, ne sviđa mi se, kaže, ja udaram lekciju, a on kaže, prdi, doprostite. Pa neću, kaže, da trpim ja to, no kako ću? I dalje na školu. Odmah rekao, pare, ja te školu. I ono u Prištinju, ovaj, zagrenoma poljoprivrede. Moj, imam sina što je bio agronom, u Zubin Potok, Novica. Novica, što je poginuo kod centrale, zbog vozila. Kaže, petljavam. A ja sam mu rekao, Novica, ja ću da te školujem, a šofera ćeš ti da imadneš kod tebe, a ti samo ruku oko vrata i bolite krivak. Nek vozi on. A Vita i ovaj Rada, pare daj, pare hoće da kupimo, kaže, kola. Ja imao sam u banku pare i ja u banku. Izvadim pare, kupim kola i on kod centrale. Šta ja mogu? Da je sreće ja da ležim ovdje, ne moj sin. Sudbina te gotova, Jarco Korogova. Sudbina. Nije to sudbina. Ma čovjek treba da misli za život. A ne, tek dinu glavu pa... Ja kukam za njim. To rekla moja žena, tova. Hvala Bogu, kaže. I mogla da vi ne grđe. I dijete da pogine, i žena da pogine. Pa bilo bi, kaže, grđe,
A za sina, eto, sin poginuo, ali ostala mi sna, ostalo mi dijete. Eto tako. Ti si tamo, da vidiš koji su ti prijatelji došli ovdje. Od razne države, tu su ti došli, da te vide. Pomozi Bože.